Dnevnik 92. Dobro večer, 24 minute do 21 sat. Slušate Dnevnik radija B92. Na početku jedno kratko saopštenje. Radio B92 od juče u 19 sati 30 minuta nije emitovao program prema usmenoj preporuci okružnog javnog tužioca koji je smatrao da naše informisanje o jučerašnjem mitingu uznemirava javnost. Inače, ovu preporuku preneli su nam službenici Ministarstva unutrašnjih poslova. Od danas u 12 sati emitovali smo muziku i reklame, a kako do sada nikakvo pismeno rješenje okružnog javnog tužioca nije dospelo u našu redakciju, a mi smatramo da smo i juče i kao i mnogo puta do sada objektivno informisali našu javnost u svemu što se dešava u gradu, Srbiji i Jugoslaviji, program emitujemo normalno. Pošto smo Ustav doneli, a višestranačke izbore sproveli, sve političke stranke moraju razumeti da nakon višestranačkih izbora svoje stavove moraju odsad zastupati preko svojih predstavnika u parlamentu, a ne van njega, kao što je to bila praksa u uslovima jednostranačkog sistema. Neka živi naš narod, neka živi Republika Srbija, živeo ujedinitelj Srbije, drug Slobodan Milošević. Talas pokušaja van ustavnog i van institucionalnog vođenja politike u Srbiji s kojim smo se suočili ovih dana može dobro doći svima koji žele da je destabilizuju i tako ranjenu oslabe u pregovorima za pravično rješenje položaja srpskog naroda u Jugoslaviji i za očuvanje federalne Jugoslavije. Da li smo mi koji smo bili spremni da narodu obećamo da će da se žrtvujemo i sada spremni to da radimo? Ja jesam. Pitam vas, kolege iz opozicije, da li osim krvi imate još neki drugi domet rada? Nemojte, molim vas. Ja opominjem, Otkuda opoziciji pravo da kada im nešto nije po volji ili na meti, da sve nas koji želimo da radimo... Ja sam opomenuo, molim vas, opominjem, dajte, molim vas, izvinjavam se stvarno kolega, dajte, nemojmo govoriti, govorimo kao narodni poslanici, obraćajući se narodnim poslanicima, stvarno. Uhvatili su dedu i unuka kako su naišao je neprijatelj i trebalo je da potraže put. Dobro, vi se smijete. Ja ću da kažem to. Ili ako žurimo mi da idemo. Da dovršim ja priču. Jer mene... Ja verujem... Dozvolite, molim vas, kolegi, da završim. I kada je neprijatelj zatražio put, smejte se vi. Ja i želim da se vi i dalje smijete. Kada je zatražio put, deda je znao da može da pođe putem i izađe u močvaru odakle ne bi neprijatelj izišao nikad. Ali je unuk bio s njim. Kad su ostavili i uzeli dečaka da vodi dalje,
Hvala velika, zahvaljujem. Molim vas, ja ću da završim. Pa dajte, molim vas, imamo tekst, pa nemojmo anegdote u 3 sata, molim vas. Molim vas, nije to anegdota. Molim vas da me ne prekidate. Kraj će biti vrlo tužan za nas. Samo se vi smijete. Pa dajmo da čujemo tužan kraj, molim vas, dajte konačno jedan. Ja sam... Šta je s ovim čovjekom? I dete je vodilo tuđu vojsku pravo prema močvari. Jer su se razumeli. To je dogovor, to je generacijski dogovor. To je, ako hoćete, lepota duga koji mi treba da u ovom momentu ostvarimo. To je jedna prostorna dimenzija i ja bih mogao da kažem odakle je to, ali ja ne želim ovdje da dođem u situaciju da držim predavanja, jer ja sam slušao ovdje predavanja, znam šta to znači. U ovoj dvorani štrajkuje glađu 18 naših kolega poslanika. 200 metara odavde 50.000 ljudi traži neke stvari od nas. Beograd večeras nema nijedno pozorište, nema nijednu operu. Beogradski univerziteti su zatvoreni, najverovatnije će biti i srednje škole. Možda je vama to beznačajno, vi možda ne idete u pozorište. Međutim, to nešto govori... Kolega zna na koga se to odnosi. Ja vas molim, možete. Međutim, to je jedno vanredno stanje, mi ga možemo nazvati kako hoćemo, mi se možemo ponašati tako da ćemo kao noji zabiti glavu u pesak, ali time to vanredno stanje neće postati redovno. Zahvaljujem se. Reč ima Batalo Siniša. A šta to u stvari opozicija hoće? Novo rukovodstvo i nove urednike u televiziji Beograd, novog ministra, pa ipak nismo mala deca da ne bismo shvatili suštinu. Opozicija hoće vlast. Da se još više oteža i onako teška situacija u Srbiji, jer hoće da ruši vladu tek konstituisanu pre nekoliko nedelja, okrivljujući je zašto nije povela Srbiju već sada putem preporoda. Je li to taj odavno prepoznatljiv metod svih gubitnika? Što gore, to bolje. Za vreme ovog skupštinskog zasedanja koje ste čuli, studenti su već uveliko bili na Terazijama. No da čujemo kako su oni zapravo dospeli na Terazije, vraćamo se na noć kada su krenuli iz Studentskog grada. Predsjednik Saveza studenata Beograda Aleksandar Nikačević. Kolegnice i kolege, dobili smo čvrsta uveravanja da niko iz vlade neće doći. Dakle, jedino što nama preostaje, to je dve stvari. Ili ćemo da izađemo iz Studentskog grada i da tu na 10 metara se sukobimo sa policijom, a sigurno smo... Polako! Neka tuku opet! Ne biraju više koga tuku, prema tome dobili bi i mi svoju porciju. Ovo je diverzija! Molim vas, predlog je i jedino ono što mi možemo da uradimo na pravi način, to je
da demonstriramo u studentskom gradu, a generalni štrajk podrazumeva ono što se ni jednim drugim štrajkom ne može postići ni bilo kojim izlaskom na ulicu. Kada univerzitet ne radi, to znači da je stala prva institucija Srbije. Ja se zovem Tihomir Arsić i nažalost više nisam student. Studenta više. Valjda su studenti 68. izašli na ulice zato što nije u to vreme emitovan Bolji život. Najbolje večeras da krenemo. Sutra, ako nas budu večeras sukli, sutra imamo još jači razlog da izađemo. A ništa nam ne mogu. Da idemo onda večeras da su pali razglas 10 metara, 10 metara. 10 po 10, 100. Idemo! Idemo! Povorka je bila negde na potezu između bloka 30 i mosta i kada smo videli povorku poslednji put, to je bilo pred prilike 10 minuta, povorka se našla pred samim mostom u Brankovoj ulici sa novobeogradske strane, naravno. Vraćamo se na 11. mart i na zasedanje Skupštine Srbije. Da čujemo govor koji je prethodio izlasku opozicije iz Skupštine. Drugarice i drugovi, vi nas ovde vijate 10 sati. Molim, opozicija. Opozicija, molim vas. Molim vas, dozvolite. Veoma odgovorno kažem. Evo o čemu se radi. Molim, nećemo tako. Molim vas. Čiji su ovi studenti ovde? Jesu li više vaši ili naši? Kako se to delimo? Ne, molim vas. Saslušajte ovde, molim vas. Pa nećemo mi sad da zamenjamo teze ovde. Molim vas, hoću da završim. Pa evo sada. Pa nemoj, molim te, pa neću da raspravljam ovdje. Samo 5 minuta pauza. Moram priznati da sam očekivala ovakvu vašu reakciju ranije. Pa pokušavali smo se borimo do kraja. Međutim, vidite da su praktično studentski zahtevi sa žaljenjem, moram da kažem, do te mere razvodnjeni da je pitanje da li je jedan usvojen u suštini. Vidite samo jedan detalj. Naprimjer, stavlja se na optuženičku klupu Srpski pokret obnove, a za sve što se desilo za rušilačke demonstracije, a da šef poslaničke grupe Srpskog pokreta obnove, veoma tolerantan i strpljiv gospodin Raketić, do 4 sata nije mogao da dobije reč.
I gde sad idete? Idemo na trg. Pa, ja bih samo najpre dodao da se noćas desio dvostruki, rekao bih i politički, ali ne samo politički, nego i kulturni skandal. Prvi politički, to je saopštenje, izveštaj vlade Srbije, koji u stvari nije bio izveštaj vlade, već Republičkog ministarstva za unutrašnje poslove, a da je vlada praktično izbegla da objasni apsolutnu nemoć i apsolutno izbegavanje da deluje kao vlada u kritičnim trenucima. U tom izveštaju je praktično skinuta svaka, makar minimalna odgovornost sa bilo kojeg organa vlasti u Srbiji za ovo krvoproliće u Beogradu. A rekao bih, kulturni skandal je to da smo noćas doživeli, mi koji smo od subote u podneva ušli u Skupštinu Srbije pokušavajući da razrešimo zajedno sa vladom Srbije ovaj problem, doživeli danas da nam srpska provincija drži predavanje ne samo nama, nego celom Beogradu o demokratiji. To znači, mi smo se nadali da će bar tiho, znači ne otvoreno, da se izvrše neke promjene sistema. One nisu izvršene, možda je potrebno da izađe 1 milion ljudi na ulicu da bi one bile izvršene, da bi promjena vlasništva bila izvršena, da bi birokratija bila smanjena, da bi vlada postala odgovorna, da ne bi lebdela kao balon, nego da bi radila svoj posao. Ako za te minimalne stvari treba da izađe 1 milion ljudi, onda neka izađe 1 milion ljudi, pa će se te stvari desiti. Da li su više moji i naši ili njihovi? Po čemu? Da, naši. Pa po čemu su više njihovi od mojih? I po čemu ova strana da bude tako nehumana i da ne usvoji zahtjeve studenata, a da jedan deo bude tako human? Dakle, hteo sam da kažem da je u pitanju manipulacija sa studentima. U skladu sa poslovnikom našim, narodnom poslaniku Igić Živoradu, izreknem upozorenje. Molim vas, imam pravo, ne dajem reč, upozorenje zbog odnosa koji je... Ne, molim vas, ja imam pravo to da kažem. Imam pravo da to uradim i molim vas po poslovniku. Pa molim vas, ja ne bih hteo da dalje komentarišem, jer sam bio prisiljen da posle toga upravo prekinem sednicu u periodu od 5 minuta. Meni je vrlo žao, ali mislim da... Izvolite. A tih dana u pauzama zasedanja Skupštine u skupštinskim kuloarima bilo je i ovakvih susreta poslanika SPS-a i poslanika opozicije. Kome? Kome se vi obraćate s kojim pravom? Tebi što organizujete? Kojim pravom? Kako vas nije sram? Mota jedna! Vi ste poslanici narodni sramota. Koja? Niste dobili ni 3% glasova, kako nije sramota, bre? Nije pričate nešto sama. Nije vas sramota, ne predstavljate što građana živite. Što mene napadate? Što mene napadate? Što mene napadate?
porodice naše, ne tvoja bre. Ne da jedan put nisam bio na terazijama. Ne da te napadamo, nego naćemo te. Zašto mene? Naćemo te, ja ti kažem. Uvek sam ovde. Tih dana general Stevan Mirković ovako je govorio na mitinzima na Ušću. Previše se oko tih tenkova iscrpljuju ljudi, pa potrebni su. Znate, ako nemate policiju, vi morate naći neku snagu koja će da spreči to međusobno obračunavanje. A to je bilo, znate. Jer imate svuda tih revolveraša i kauboja koji hoće da ugrožavaju druge. Ali tenk je izašao i povukao se u kasarnu. To je čisto policijski zadatak. Koliko vaša partija ima članova? To je tajna. Ne znam, momče, ne znam. Još je formiramo. Znam samo da imamo naše organizacije u oko 400 opština, a u Jugoslaviji mislim da ima preko 500 opština. Ali koliki je broj ne znam. Ja se izvinjavam, ali to je recimo, to ne zna ni jedna partija. Ja sam to ustanovio recimo da to ne znaju ni ove najjače partije kao što je HDZ i SPS. I oni kažu 500.000 ili tako, a ne znaju ni oni. Današnji dan obeležili su skupovi i mitinzi. Neki za, neki protiv svega onoga što se već dešavalo. Sa jedne strane bili su studenti, novinari, pisci, nezavisni intelektualci, mladi. Sa druge strane, Socijalistička partija Srbije, Savez komunista, Pokret za Jugoslaviju i njihove pristalice. O brojkama je danas i uopšte teško govoriti, no jednim i drugima je jasno da je danas trebalo prikazati snagu. Ponovo se Jugoslavija našla na prvim stranama i udarnim vestima svih svetskih agencija. Neko je danas rekao sudbonosno ne, a neko je rekao sudbonosno da. Obaveštavam javnost da nisam u stanju da budem saučesnik u takvim odlukama koje doprinose raspadu zemlje sa mogućim katastrofalnim posljedicama za naše građane i narode. Odlučio sam stoga da podnesem ostavku na dužnost, verujući da je to najpoštenije i u skladu sa mojom savešću. Najvažnije je to da se kaže da Nastavno-naučno veće izražava svoje razumevanje za revolt studenata povodom događaja u Beogradu 9. marta i da daje podršku opravdanim zahtjevima studenata.
Zalaže se da se ukinu sve mere represije i ulože maksimalni napori svih odgovornih lica kako bi se obezbedili uslovi za miran život građana i nastavljanje započetih demokratskih procesa, da se obezbedi slobodan i nesmetan protok informacija, kao i blagovremeno i potpuno informisanje građana preko svih sredstava javnog informisanja, posebno televizije Beograd, da se ukine svaki monopol na sredstvima informisanja i omogući normalan rad nezavisne televiziji Studio B i Radio B92, da se održi već zakazana sednica vlade i vanredno zasedanje Narodne skupštine i da im se omogući normalan rad kako bi se razmotrili zahtevi studenta u demokratskoj parlamentarnoj atmosferi i uz direktan televizijski prenos, da se ispita odgovornost svih mirovnika krvoprolića na ulicama Beograda 9. marta i njihovih naredbodavaca, kao i odgovornost za počinioce vandalskih nasrtaja na objekte i imovinu i preduzmu protiv odgovornih mere predviđenih zakonom, da se ispita odgovornost svih rukovodilaca televizije Beograd za uzurpaciju javnog medija. Nastavno-naučno veće smatra da je pravo studenta da svoje nezadovoljstvo izražavaju i bojkotom nastave, dok se njihovi zahtevi ne razmotre, pri čemu ocenjuje da se nastali problemi mogu razrešiti i već preduzetim aktivnostima. Nastavnici Univerziteta u Beogradu će kao i do sada u ovoj prilici biti sa svojim studentima. Gospođa Zora Čavić-Ilić, prevodilac u televiziji Beograd. Dobar dan. Dobar dan. Vi sad stižete upravo sa Terazija. Upravo stižem sa Terazija, pa su me vaše kolege i koleginice pozvali da uđe. Kako ste vi to tamo doživjeli i kako vi gledate kao službenik televizije Beograd na zahteve studenta, pa i opozicionih stranaka, da petorica čelnika televizije Beograd podnesu ostavke? Da li mogu kratko da vam odgovorim? I deca iz moje porodice su studenti. Mislim da je to dovoljno. A u televiziji Beograd ima mnogo dobrih i vrednih ljudi, među njima su i prevodioci televizije Beograd, koji su kao profesionalci zakleti na vernost svom poslu, znači vole istinu, da bi toj istini doprineli na miran način, odlučili su pod rukovodstvom svog šefa Jovanke Rolović da u buduće filmove koje prevode, a rade i žele da rade, ne potpisuju. Da do ukidanja nezvaničnog vanrednog stanja i prestanka represije nad slobodom javne reči, slobodom izražavanja sopstvenog mišljenja i stava, ne igramo predstave i ne učestvujemo u emisijama radija i televizije Beograda. Na taj način pokazujemo da ne želimo da saučestvujemo u mimikriji slobodnog društva kada ono nije takvo, kada je ono neslobodno. U potpunosti podržavamo zahteve studenta za ostvarivanje najelementarnijih preduslova za funkcionisanje parlamentarne demokratije. Predsjedništvo Udruženja dramskih umetnika Srbije. Hvala. Hvala i vama. Dakle, bio je Dragan Nikolić, predsjednik Udruženja dramskih umetnika Srbije. Udruženje asistenata Univerziteta u Beogradu u potpunosti podržava sve zahteve studenata Beogradskog univerziteta i poziva asistente, profesore i studente da istraju u bojkotu nastave sve do ispunjenja studentskih zahteva. Studentima na Terazijama tih dana obraćali su se i glumci, i pisci, i muzičari, i akademici, ali i novinari. Čućemo Zorana Lukovića, a potom i Radeta Radovanovića. Bio sam sa 30 kolega večeras. Pokušat ću glasnije. Bio sam sa 30 kolega večeras. Sastali smo se da bismo rekli da je sve to strašno što se događa. Strašno je što zbog 4 čoveka u kući u kojoj ja zvanično radim, a ništa kao i mnoge moje kolege ne radi mesecima, se dogodilo juče što se dogodilo. Strašno je što smo mi danas ovde, što su studenti, oko 4000 njih, iz studentskog grada blokirani dole. Nadam se da će proći.
molim, ja se nadam da će morati konačno da dođe vreme da u televiziji Beograd novinarski posao ne rade ljudi koji ga sada rade i ne šire laži. Apelujemo na sve naše kolege novinare, a od članova nezavisnih sindikata zahtevamo da odbiju svako naređenje svakog šefa koje je u suprotnosti sa profesionalnim novinarskim kodeksom, odnosno koje je na bilo koji način u suprotnosti sa istinom. Dakle, očekujemo da niko više ne sme da stavi svoj potpis iza laži, ne sme da čita laži i ne sme da ih saopštava i širi na bilo koji drugi način putem javnih glasila. U Skupštini Srbije nastavili su sa radom poslanici Socijalističke partije Srbije, a poslanici opozicije došli su na Terazije. Htjeli smo da budemo zajedno, ali večeras apelujem da ostanemo do sutra, onda će nam se pridružiti radnici. Na Terazijama se u to vreme sluša i direktan radijski prenos zasedanja Skupštine. Poštovani poslanici, ja ću vrlo kratko da kažem, sada je scenario sledeći. Kada će se studentima, mi smo morali da napustimo, oni tamo nisu imali sluh i bojim se da se ne ponovi subota i da se krv još jedan puta ne prolije džabe onda što mi svi tu sedimo, džabe naše borbe 3 i 4 godine i zato vas molim, posebno vas Srbe, dajte ta 4 slova na barjaku, kako ne možemo da shvatimo da je ovo sudbonosni trenutak. Ipak se mi krvimo na sitnim stvarima. Opozicija ima cilj da uspori, vidjeli ste kakve smo sve imali probleme, ali ja kući ne mogu da odem, ja ću i ovde sačekati, jer režija, ne daj Bože da sam u pravu, da dovedu studente sad ovde. Ja vas molim, mnogo iskustva imam, noća sam bio i sve, nisu to studenti, okruženi su sa neprijateljima i to kojima? Ne samo SPO, svi kriminalci iz cele Evrope našeg porekla su došli, ovaj razbij izlog, ovaj pljačka. 600 separatističkih šiptara ima, plaćenika koji su stigli iz drugih krajeva Jugoslavije da zloupotrebe ovu decu i njihove zahteve. Velika je stvar i ja sam siguran u to da možda tenkovi neće krenuti jer su za razliku od 68. godine i osnovne škole s nama. Ali pazite, dozvolite samo jednu stvar. Kao stručnjak za dramaturgiju, zar vam nije čudno, dragi moji prijatelji, oprostite na ovom uznemiravanju, da milicije okolo nema? Zar vam nije čudno da je Borislav Jović preko televizije izjavio da predsjedništva više nema? Zar vam nije čudno šta može da se desi u to ime? Molim vas, poslušajte me, u to ime ne dozvolite da se ove studentske demonstracije pretvore u bilo šta drugo, jer čini mi se da je smišljen scenarij
scenarij za ovu noć. Milicije okolo nema, ali, pazite što vam kažem, Vuk je pušten. Zašto? Da se pojavi ovde. Vuk će ovdje doći. Ako je dovoljno mudar političar, možda ja ne bi na njegovom mjestu došao, jer bih pretpostavio kakav je scenarij. Scenarije, nek dođe sutra. Scenarije, gospodo, studenti, ja vas u to ubjeđujem. Scenarij je pripremljen. Ovo je radio B92. 92,5 MHz FM stereo. 24 sata nad Beogradom. B92. 24 sata nad Beogradom. 92,5 MHz FM stereo.